Pozdrav gang, dobrodošli u novi YouTube video. Svi ste gledali onaj video od jučer gdje mi Ina se oprostila, gdje sam je odveo na putovanje i sve mi je oprostila. Ona je sad u sobi spava, sino smo se vratili i onako nekako još pospana, umorna. Znači, pomirili smo se, ali ne bi ja bio ja da to ostane sve tako, stoga sam ja danas odlučio da ju prenkam cijeli dan, odnosno 5-6 prenkova će biti. I u ovom videu ćete vidjeti kako da prenkate ženu na 5 načina. Ovdje sam pripremio, kao što vidite, neke zezancije koje ćemo koristiti za prenkove. Neću vam još reći koji će biti prenkovi, ali možda možete pretpostaviti. Ona u sobi spava, moram tiho. To ima ovaj. Imaju mentosi, napišite u komentare čak će vam služiti ovi mentosi. Ali prije nego što krenemo u ovaj video, ljudi moji, obavezno svi lupite taj like, razvalite subscribe, ima na sve grmi, dosta vas nije subscribe-ano, svi pratite naš kontent, tako da svi lupite subscribe i naravno zapratite na Instagram, Ščerbaksaurus, tamo me prati jako ovoliko malo ljudi, tako da svi sad tamo, kome zaprati, uzvratit ću mu follow, naravno. Gari! A da vam još kažem jednu stvar, uskoro izlazi Saurus Gang merch, odnosno izašao je, ali bit će ponovo u prodaji. Kao što vidite, kape su nam već stigle, pogledajte kape, vidite kako su brutalne. To, tako da pripremite se i uskoro izlazi website ponovo, link će biti u opisu profila, to je sad u opisu profila, tako da pripremite se, kroz nekoliko dana ćete moći ponovo kupiti kape, hudice, majice i tako dalje. A sad možemo u video. Ovako, kao što sam rekao, Ina spava. Za prvi prank ćemo koristiti ovu trubicu. Slušajte, znači samo ću malo stisniti. Evo. Znači spava, idemo da ima jedno alarmantno buđenje. Ne bi ja bio ja da mi budemo u dobrim odnosima. Znači moramo se malo tuć, mora ona mene malo hejtat, malo srat po meni, tako da. Jer meni je dosadno ljudi moju životu ako je ona normalna, kužite me. Tako da ja idem, ona sad spava, razmišlja. Joj, moj fičo se pomirio sa mnom, kako je meni lijepo u životu. Joj, sad će on mene probudit sa jednom pusicom, ali ja ću probudit sa... Ljudi, ulazim u sobu. Trubica je tu. Nadam se da čvrsto spava. Gledajte ju. Sad ću mi stisniti trubu. Ima da skoči do stropa. Spremni. E, ali ubit će me ko zeca. Moramo brzo pobjeći van. 3. Čekaj da bliže dođem. Daj, debilu! Šta je? Šta? Jedan. Šta radiš? Di je? A gdje šalim se? Nema, neće. Zašto ja sam spat? Nema djece, ne daš mi spat, baš si drugi ti tvoj YouTube. Da neć, aj slušaj, a malo sam se šalio, pa da te razbudim, vidi vani već, dan je već vani. Dokle spavaš ti, pogledaj ovo, vidi dan, gled dan. Jesam ja svoj odradila, ostaj me na miru. Jesam šlipa, jesam šlipa. 1 hour later. Ja, ljuba moja. Šta se ulizivaš? Aha, a šalio sam se ljudi. Moramo se mi malo svađati, to kužiš. Ali imam ja jednu ideju. Ja se opet od sebe... Slušaj, da ti se iskupim. Ja kad zajebam, ja se uvijek iskupim. Da ti malo liko sam šta ti liči. Tek se sad probudila. Sramota ovak da snimam, tovi ljudi tako gledaju. Ko ona četka naš, ona drog ti zvijaš. Dobro. Da te malo nafeniram i ono... Kako se zove ne da se zavrtim onu kosu sa onim lokne? Ne, možeš me ispeglat kosu kosu. Ajde nekak, šta god hoćeš, samo da ti ono malo... A ti to nisi radio 3 godine, 4. Ništa, ti ne sekiraj, da ti ja malo... Ajde da ti, ajde ti, ništa. Gdje, ajde, još ćeš me spaliti. Ajde, kreni li po taj fen, ajde. Sve se bojim šta će ovo ispati. Sve se bojim šta će ovo ispati. Biće dobro. Ajde sam donesi, ja te tu čekam. Ljudi, sad ću uzet, znači kao što ste vidjeli, kupio sam... U, dobro da mi vidjela. Kupio sam ovu fake kosu. I namotat ću to na onaj fen ili šta će mi donesi, ne znam, onaj što se mota i kao peglat ću ju, tu ću negdje sakriti kameru i on će reći kao, ovo je ovo tvoja kosa i poludit će. Evo ide, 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 ide. Ećem te ove kopce. Ajde, daj sve šta treba. Donesla je ovu peglu tu, moram izvadit kosu, znači kosa je nijansa, ja mislim ko njena. Ali neće ona to skužiti u toj strci kad bude poludila, ja ne znam, mislim da ću morati preko balkona skakati, ne znam što mi je prije, ali to nam je malo
malo nam je to puno kose, ljudi moji. I to ću, znači, kad vi, ja to budem nju pegla, peglačuju, i onda ću od, u jednom trenutku namotat ovo i reću, nešto je izgorilo, a to mi je puno kose, čekaj, idem po škare. Evo ga ovako, odrezat ćemo jedan ovaj komad. Gle, ovo ne možeš prerezat. Evo ga. To će mi dosta. Jel ideš ti, Ines? Ajde, sjedaj, imaš joj tretman. Nisi me peglo ko su 3 godine. Pa da. Tam se okreni ovako da, jer stolica je malo visoka. Aha, čekaj, trebam te prvo. Ovako te, viš kak ja to znam. Ovako, ha! Filipe, ščupaj što praven kose. Neću ti ščupat praven kose. Viš kak ja to, ali ti lijepo? Ja. E, sad ćemo mi to sve opeglat. Pa lijepo mi je opeglat, nemoj da moram popravljati. Šta ćemo raditi kasnije? Ja moram ugrati. Imat ćeš lijepu frizuricu. E, dobro, ovako idemo. Ko Liam, tin vatrogasac. A Liam šta je kupio? Lijepa ono neki dan duha, to im je malo ovo kako da... Ne znam šta je Tinu, neku masku, a sad je Liam. Tin išao po ovo, a to je malo kako budila. Da. Ako gleda Liam, što ga lijepo zapiša. Predobro. Aj peglaj, što... Čekaj, peglam. Ali nešto je zapelo. Čekaj, dobro je, uspjet ću, ali nešto je, kužiš, k'o da se odvaja kose malo. Ne čupaj me! Pa ne, ali opada ti, kužiš. I vidi, znam da malo, ali ovo baš puno, gle, ali ovo mora ovako. Cijelu kosu si mi iščupo, idiote! Pa nije, pegla ti je! Čuješ ti? Filipe, što si radio? Pa pegla ti je! Hoću poći mi kosu, ubit ću te! Sad imam rupu u glavi! Imaš ti rupu u mozgu, prank! Prank! Išao si me, upane. Nije, umjetna kosa. Odakle ti umjetna kosa? Jep! Što me gađaš stalno ko budala s tim... Pa vidiš, probaj. I s tim si me vuko sa peglom po toj plastici. A gle, stani. Gle, ista je ko njena, ljudi moji, gle ovo. To ću tebi samo staviti. Eto ti, to kad ti opada pa si stavi. Viš da stariš. Koliko imaš godina? 31, a? 32. Pa opašće ti za... Jesi gotov sa prankovima za donoste? Jesam, neću više, ajde joj. Ti niš, ne možeš... Ja nećeš više. Ne možeš uopće za zanciju kvadru. A dobro, ajde, ajde, smiri se. Dođi. Slušaj me. Slušaj, kofer je još spreman. Šta bre, iš kupio ove dlake? Kupi ti. Kupi te dlake. To ću gaći. To je tebi opadalo sad dok sam te peglao. Zamislila sam još išao kosu, ja bi te ubila, to nije Bog da ti padne na pamet. Ali gledaj, pripremio sam i škare. Pa ko zna, možda me još išao, vidit ću. Budeš vidla u videu. Dobro, bolje ti je da nisi, Filipa, ali ozbiljno ti kažem, ja ću ti obrijati obrve. 100%, bit ćeš ko van zemaljac bez obrva. Evo nas ljudi, na trećem prenku, Ina se tamo u sobi sad nešto radi ili se šminka u kupatilu, ne znam gdje, neću nič gledat. Sad bi joj napravio prank sa sokom. Ona jako voli džus od naranđe, tako da ću napraviti kao sebi džus, jer ako sad odnesem njoj cijeli dan ju prankam, ono skužit će odmah da sam stavio nešto unutra. Ovako ću sad napraviti džus od nekih čudnih sastojaka stavljati, ali da bude narančasto. Znači, baš da izgleda pravi džus od naranče. I stavit ću to tamo na kuhinju da stoji i ja ću tu negdje sjest, stavit ću, ne znam, negdje kameru i da snima, da vidimo će ona uzeti taj sok i popit i onda će se 100% će se povraćat. Nema šanse. Ovako, ljudi moji, uzet ćemo čašu, sipat ćemo malo vode, stavit ćemo, imamo ovdje neki sok. Imam stvarno sok od naranče, gledajte ovo. Nije ni otvoren. Sok od naranče. Stavit ćemo ga čisto malo da dobijemo bojicu. I onda ćemo staviti ovo. Salsa dip. Ovo još nije ni otvoreno. Moramo dobiti brutalnu boju da ona uopće ne skuži. U ljudi moji, šta je ovo. Pogledajte na šta ovo liči. Mislim da je dosta.
Stavit ćemo malo limuna. Tako. Stavit ćemo jednu rajčicu. Ujoj, sad ne valja, rajčica je crvena. Vadi, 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 vadi. A realno ovo će biti dosta. Pa ovo, gle, kako ovo ne izgleda unutra. Ovo će biti dosta. I sad idemo to u blender staviti. Stavit ćemo još malo vode, tako. Sad molite Boga da dobijemo dobru boju. Fuj. Tako. Da vidimo sad šta ćemo dobiti. Bit će dobro. Trenutak istine. Ja vama ne mogu pisati kako ovo smrdi. Boja je realno brutalna. Malo ćemo obrisati čašu da ne vidi da je prljava. Ne znam da probam ovo, ali bolje neću. Moramo sakriti sve dokaze. Tako. Ništa, to ćemo ostaviti ovako tu nek stoji. Znači friški sok, a ja idem ovdje sjest. Puno sam razmišljao kako da se kao šta da radim, ali kad ona bude došla, ja ću kao odjavljivati video, reći kao to je to od ovog videa, nećemo više prenka. Ništa ljudi, to je bilo to od ovog videa. Nadam se uživali, nećemo više prenkat. Je li ovo tvoj sok? Ostavi mi sok, napravio sam sjedinu naranču. E, evo sad ću ja popit ljudi, uzdravlja za kraj ovog videa. Alo, aj vratim. Obavezno bacite like, bacite. Vraćaj mi naranču. Živjeli! Dobro? Šta je ovo? Dobro? Pa šta je bilo, ne valja nešto. Prank! Filipe. A? Odvratno sam stavio bježati. Unutra. A? Šta si stavio unutra? To je moj sok, šta te briga što sam stavio? Šta si stavio unutra? Šta si stavio unutra? Ja sam se otrovala. Nisi se otrovala, ne sekiraj se, gledaj šta sam stavio. Salsa! Stvarno spretjero. Gle, usta. Kakav je bio sok, jel dobar? Odvratan. Šim da te sad gađam. Ne, aj! E, aj sam stvarno umorna sam od ovog, pusti me na miru, idem si pravi tijest i idem raditi u dvoranu. Ajde. Jel dosta? Ajde, ja bi vidio. Dobro večer, doviđenja, bok. Prestat snimat, odmrno ti kažem. E, ovako ekipa, smislio sam idealan četvrti prank. Znači, ona je sad skoro tamo, vidjeli ste, znači povraća loševe. I sad će vjerojatno ona morat ići povraćati u WC jer jedno tamo nešto ovak. Ali ja imam odličan prank koji će biti ujedno i četvrti prank gdje ćemo je staviti tu Coca-Colu u kotlić, ovdje ćemo okolo staviti mentose i kad ona bude povraćala i kad pusti vodu, to će sve eksplodirati njoj u facu. Znate ono kola i mentose, tako da imamo kole u ovome špajzu puno, ja sam kupio mentose i ovo će biti, ja mislim, najbrutalniji prank do sad, znači ovako šta niste vidjeli, tu ćemo sve polijepiti ovako mentose okolo. Ljudi moji, prije nego što krenemo ovaj prank, ja ne znam hoću preživjeti. Ubit će me ko zesa, znači letit će sve po kući, vi obavezno udarite like, udarite subscribe i pišite u komentare da li želite još ovakvih videa da ju prankamo ili da prankamo na mene, uglavnom pišite svoje mišljenje u komentare. Ali iskreno ja mislim da sam ovaj video malo pretjerao, ali nema veze, sve to da vama bude zanimljivo. Kao što vidite, ovdje su dvije kolice, imamo mentose, to sad sve moramo na sljedeći način napraviti. Zatvorit ćemo dotok vode u ovaj kotlić. Tako, i onda ćemo pustiti svu vodu koja je u kotliću i usipati kolu. E, to je to. Puštamo svu vodu. Skidamo ovu kapu. Kako se to skida uopće? E, to je to. Sad ćemo ove dvije boce kole uliti tu unutra. Ili prvo da polijepim mentose, ljudi moji. Možda prvo da polijepim mentose da mi kola ne islapi. Da vidimo će se mentosi primat za ovo tu. Kužite, dobro sam se sjetio. Ja, ovo se ne prima. Joj, šta da sad radim. Kužite, mora se primit. Jedino da ovako liznem. Sad sam dirao WC školjku, sad ću lizat, to ne veze. E tako.
Ma ne, ne prima se ovo. A vidimo se za par sekundi, samo da smislim šta ću. A few moments later. Jedino da probam ljepilo namazat ovako dobro, sve da izmuljam. Mislim da će ovo raditi čak. Sve ovo dobro da izmuljam. Aha, dobili smo ga. Stoji majmune. To, evo ga, stoji, stoji ljudi. Stoji Mentos. Stoji. Stoji. Moramo posušiti ovo. Ajmo ponovo ponovit radnju. Ja, pa ne mogu pustiti vodu, moram izvaditi sad papir. Čekaj, bacit ćemo ga tu u kadu. E tako ljudi, sad imamo ponovo ljepilo mazat. Cijelo ljepilo ćemo sad potrošiti, kupit ćemo, li imamo novo, nema veze. Evo ako idemo lagano. E tako. E sad ako ne bude stoj, onda mi je propo prank. Požalite mi sreću. Stoji majmune. To majmune. Evo ga, imamo ih. Pametniji smo mi od Mentosa. Neki stoji, neki nje, neće. Nemojte ovo slučajno raditi svojim roditeljima. Ako im i radite, nemojte reći gdje ste vidjeli to. Nemojte slučajno reći da ste to vidjeli na Saurusu. Neće vam dati onda da nas više pratite. Tako da recite to da ste vidjeli na nekom drugom kanalu. Ovo radi ljudi! Ne, ne! Evo ovako ljudi, sljedeća ideja, odrezat ću ih po pola i naturati, ali vidite ove rupice tu. U te rupice ću, iz tih rupica ide voda. I... ne možeš ga ni prerezati. E šta ja sve radim za vas, govna ovdje diram. Ma mislim da će to biti dosta. Ok ljudi, to je to, ne da mi se više, još ćemo ovo ovako tu izliti, evo, pa šta bude. E tako, to je to. Mi ćemo dokaze. Ovako, idemo sad ulit golo unutra. Još jednu bocu gole. Znam koliko stane u njega. Ovo će bit, ovo će bit zajebano. Tako. Vraćamo sve u tvorničko stanje da ona ništa ne skuži. Ne smijem sad pritisniti slučajno. Filipe! Šta je bilo? Filipe! Šta je? Nešto rodno zveca školjke pijeni. Šta je to? Blato, pokido se kotić. Šta mu je? Ne znam, Filipe. A di se šta pijeni? Nešto je pijeni, ne znam, pijenilo se. Šta je ovo? Šta si to se usrala? Kamenac. Jeste ti to usrala? Šta snimaš? Fuj. Filipe! Ček, šta, a zašto je tako crno? Ne znam, i neki kao vi komadi kamenca. Gle, neće vamo raditi. Šta bi to moglo biti? Pa da probaj. Neću pa da bijeli. Ček, šta si to usrala se neki... neš bijelo i fuj ne. Da, zvete školjke, bro, sviša. Ne, neće više s tobom ležat u krevetu. De, još snimaš, misliš da ljudi, ja sam se usrala, Filipe, te zvete školjke. Daj, fuj, fuj. De, ostaj mobitom, dođi popravit, Filipe. Ne znam da video šta sere. A? Kotliš, dođi popravit, ne ide sad ni voda, ni blato. Prank! Kaki sad prank? Kola i Mentosi. A mislio sam da će više špricat. Šta kola i Mentosi? Ma niš, ti si fakultet. Later that night. I zadnji prank koji sam za danas pripremio, znam da izgleda malo čudno, ali ona sad leži u sobi, već je naradila se danas, leži u sobi i gleda filmove neke
Ja ću isključiti glavnu sklopku od struje i ona će se uplašiti, znači nastaće kompletan mrak. U tom trenutku kad nastane kompletan mrak, kad ona počne vikat Filipe nestalo je struje ili tako nešto, ne znam šta, uplašit će se uglavnom. Ja ću ovakav uletit i sa ovom i kao neki provalnik i počet ću vrištati i bit će kaos, tako da. Ovo su sklopke, mi ćemo, ovo je glavna sklopka, sad kad ovo spustim, u cijeloj kući će nestati struje i svjetlo je sve i krećemo u akciju, jeste spremni? 3, 2, 1! Filipe, nestalo je struje! Debilu jedan, jel ti dosta za danas? I eto ga ljudi, to je bilo to od ovog videa, ja sam dobio batine, kako vam sviđaju prankovi, možete ovako prankati svoju curu, mamu i to vam je najbolji način da se razvedete, a ja ću sad morati ići opet na neki vikend, na neko putovanje da se iskupim i to je to, ostavite like, subscribe i vidimo se u nekom sljedećem videu, gang gang!